Pozdrav svima! Evo, počeo sam da snimam novi klip bez one dvojice. Iznapinjali su me mnogo. Hoću samo svima da vam se zahvalim zato što imamo preko 10 views-a, zato što imamo 22 dislike-a, like-a, jedan dislike, like, kako god, nebitno je. Ja držim obećanje i snimam sljedeći klip, zato što smo prešli 10 views-a, a njih dvojica koji jebe, mislim, ono, Desi vrijatsko me! Ajde mi to! Desi vrate moj! Kao majče! Priča s Majom, a pre smo te zvali. Majo! Desi Majo! Desi brate! Majo! Ajde brate, mi će snijemo klip sad. Da, pa sad čujemo ga kasnije. Ne čuje vas priča. Tebra, što pričaš s Majom na moj tablet? Da ne trošim internet ovde, pa da mogu da gledam... Snimaš klip, a? Snimaš klip! Ne može bez danas, ne može bez danas, ne može bez danas. E pa ovo je to. Priprasita, dobar dan! Priprasita, dobar dan! Ako je teo da snimi bez nas, onda ne može da snimi sam. Ti priprasita, dobar dan. Ti ćeš u bez dan. Mi smo se usput nešto dogovorili po ovaj sneg, da smo ga cali ko Pepe prase, bljoć, bljoć. Če pričamo da nas bicovi, brate. Ajde! Ajde, ja sam za. Može. Dobro. A šta ti je ovo? Komentar? Da si teo da čitaš, brate, to jest da vodiš ovo bez nas. Ne, nikako. Aaaa, nikako. Šta be? Mi, brate, 300 i nešto ljuzi. Ček, ma, profi smo. Komentar ovo. Slušaj vic koji sam čuo. Slušaj. Kaže. Mama, ja mogu da upućem minić? Ne može. A mogu da se našminkam? Ne može. A mogu bar stikle da obujem? Ne može. Ali mama, ja imam 18 godine. Znam, Stefane, sine. Kakav peder, brate. Ne, brate, ja si iskopao taj vid, sve. Brate. Sad ću ti kažem jednu stvar. I svim vašim gledacima. A čekaj, on je muško, brate. Da, brate, on je muško, brate. Dobro, samo da proverim. Ako ne kapiraš to. Već ukopirao ti bit me, što se smeješ, brate? A što onda kaže da su, pa ne, smešno, brate. On kaže da se obuče u štikle, brate. Prvo ne može da se obuče, nego da obuje. Da se obuje. Druga stvar. Obuje. Obuje. Ne možeš da pričaš da odgovor od vica. Nikako. Tu ide vic, smejanje. Kraj, nema dalje. Tu, kad završiš smenje, nemaš više dalje. Nema. E, ovaj vic je bio... Sad pričaš. Ovaj vic je bio za pedere, u stvari. Ja nisam peder, brate, što mi pričaš to? Za njih! A, ne mogu da... Brate, slušaj! Slušaj, da te opustim, brate, slušaj ti jedan. Kaže, kako prepoznati kratkovidog ginekologa? Nosi naočare. Ne, a? Nema sat. Ne, brate. Nemojte njega da slušate. Neko mu je mokar nos, brate. Pa da si kad ću onda Vojko da pusti kod kratkovidog ginekologa, be? Zamisli da ima veliki nos ovog. I onda kad dođe da pogleda... Mislim, možeš da zamisliš da ti ode kod tog ginekologa, devojka ili sestra. Znaš kako izgleda svađa komšija danas? Da me šutiraš, be, brate. Dobro, izvini. Si lud, smrde ti noge, brate. Čaj, on će priča. Evo ne smrde, vidi, brate, pomiriši. Čaj, smrde. Čekaj, brate, ajde. Slušaj, brate. Ne, samo za čas, izvinjavam se, brate. Brate, vic. Kad on priča vic, znači, slušajte, ajde, ako sad ispriča vic na koji ću ja da se nasmejem, ja vam obećavam, ajde. A kako se svađaju do nas komšije, be, brate? Znaš? Komšije... Pa kao, šta je... Ne, be, brate! Ja, be, te usta tebe! Ne, be, stavljaj ja tebe! Svađaju se svađaju, ajde, jedan drugi će kao, mamu ti jebe, pa da ti nije mene decu ne bi imao! A što se mi smete, be, brate, be? Zato što mi se plače, be, brate, be. Pa, brate, be! Zamisli da se tvoj čale svađa!
svađa sa nekim komšijom tamo. Da, i da taj komšija tvom čaletu to isto kaže. Pa si glup? Pa si glup? Pa si glup? Pa si glup? Pa si odgovori mi, pa si glup? Pa si glup, kad te pitam odmah mi odgovori, si glup? Pa nisam, brate. A što, a brate be, smešan je vic be. Jeste, i ti si isto. Brate be, kad sam ga pričao mojim drugarima be, vrištari od smejanje be, brate. Majke mi. Drugarima, ajde, ispričaj još jedan vic, molim te. Neću, brate, želim da pričaš vic be, brate. Želim da pričaš vic be. Brate, ube, da rio sam šta. Pa gledam ovde na YouTube, šta ima. Šta ima, gospođa, nema ništa. Nema ništa. Brate. Pa ima mislom gdje pa copi dve kile. Vi evropske priče, brate. Sram te bilo. Šta pričaš to vulgaru jedan? Brate, vidi erotske priče, što ne klikneš tu, brate? Ma si ludi, ba, brate? A? A be, emisija ide, si normalan. Pa hoćeš da pričaš vic, brate, smaramo ljude, brate. Pa ja sam se smorio i ja sam ljud, be, brate. Dobro, brate, koja je razlika između sve krvi i lešinara, brate? To je stašta sve krva, sve je. Pa to je... Ovo je žena, a ovo je ptica, brate. Brate, be, lešinar prvo se čeka da umeš pa ti gritska džigericu, brate. Ti si mislio da je vidio? Ne seri, brate! Brate, me nebitno, dobro vic, veruj mi. A slušajmo! Ne seri, kako, brate, kaže Čale, čekaj, brate, kaže, sine, danas ne možeš da ideš u grad. Što? I nećeš da stavljaš pude. Što? Pa, brate, neću ti kažem smisli, brate. Molim te, molim te, to je zato što kao... Nema pare da je kupi nema pude. Pude. Nema pude. Ne, ne, brate, me, nego mu trebalo pata da očisti sneg. Tako već su ti sve današnje devojke, bre. Dobro, ima nekih koje ne stavljaju toliko i ne stavljaju manje, ali imao najvic, kaže, jel te poznajem ja? Kaže, pa ne znam, ja tebe znam. Kaže, pa skini puder, pa ću vidim da te znam. E, razumeš? Ne. Brate. Pa, slušaj me sad. Vic se ne objašnjava, sam si rekao na početku. Tako je, sam si rekao, kretenu, ako se ne smemo, nije vic smešan. E, brate! Slušaj vic, brate! Dislajko vic. Slušaj vic, brate. Znači, bio, brate, čovjek. Bio. Išao. I kad je došao, ne zna gde je pošao. E, brate, a znaš šta si teo da kažem? A da repuješ ti? Ne, be, slušaj ovaj vic. Što, kao ne znam priča vic? Slušaj. Imaš pojma, be, brate! Slušaj ovaj vic, brate. Jebe crnac plavuš. I kaže crnac plavuši, brate. To je, brate, vulgarno, neću to da slušam. I kaže crnac plavuši, slušaj srce. Pošto je meni veliki, kad ti ga gurnem, ti mi kaži kad ti je dosta. I on gura ova čuti, brate. Gura ga ono bolje, ona čuti, brate. Dobro, ona, onako, gura. Je dosta, a plavušići kaže, boh, boh! Vidiš, to je vic me, brate, nešto to što ti jedeš govno. Ja ne znam da pričam vic. Imaš pojma me, brate. Brate, došao Hitler, brate. Sad se me iznervirao, brate. Došao Hitler, ušao i tu je vreme, brate. On kaže, ja sam došao, ovdje da me kažem, šta imam da kažem. Neko kine, brate. Ko je kinuo? Svi čute, brate. Oni dođe jednog do drugog, sve ih pozdravljaju, stikiruo, nisam čkbam, jesam na zdravlje, brate. Brate, me pa ovdje smješno da sam se zebao, me, brate, što si nasmijao? Ja nije smješao vic, brate. Pa nije, brate. Neću više nikad da vam pričam vice, bebe, ko vas jebe. Bolje, nemoj. Pa kad nema tebe, brate, bebe, ne znate šta je, brate, smješao vic, šta je humor, brate. Počeo sam da pljujem. Hoću. A to je smašno. Da odjavim emisiju. Odjavi se, brate. Ma, neću ni snimam više. Hvala vam svima na pregledima. I na dislajkovi, molim vas, još lajkova. E, dislajkova.
Alo, samo nešto kažem. Ako je nekom bio ovaj vic smešan, nek brate napiše da je bio smešan. Nek napiše čiji su vicevi bili smešni, moji ili njegovi. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo. Pa moji su smešni. Pa moji su bili. Ovaj, dakle, pored toga što ćete da pišete ko je bio smešan, ko nije bio smešan, dole u komentarima napišite... Epa, Alko! On udario me! Što bre? Udario me pičku. Epa! Izađi napolje, brate. Ti si više, be, ustao si od svega, brate. O, hvala Bogu, otišli si. Napišite, molim vas, šta ima, šta, neke teme, viceve, bilo šta smešno, nešto, neku ideju koju imate za nas, za mene. Nećeš više da pričaš viceve, glupi su ti vicevi. E pa to ću hvala puno, puno se, čao, čekujemo komentare i lajkove, dislajkove, vjuze. Čao, čao. Borko, kurac, Borko. Čao, čao. Čao, čao.